Srećno, nećemo ti puno pomoći. Čekaj, šta? What the? Trči, trči! Džirovska birds, kolike su ptice bile u ovo vreme, čoveče! Mufasa! Come on, Mufasa, jej ti! Ima li izađemo odavde? Nemam pojma šta se dešava! Igrica se nije šalila kada je rekla da neće ništa da mi kaže, vidim strašne face ovde. Come on! Možemo da preplivamo ovo! Da! Mufasa! Skoči, skoči, ti si mora da naslediš pleme! Pleme mora da nasledi tebe, trči negde! Oh my god, ne znam šta radim ovde! Hajde! Seven, yes, okej, okay. Woo! Woo, okej, okay, uspio sam da se sakrijem! Okej, okay, šta sada dešava? I sada smo... Find the lost child of your clan. Mufasu moramo da nađemo! Oh my god, opcije i stvari, oh no. Mufasa, come on, ne mora se igraš više, nije smešno, mora da se vratiš nazad u... the tribe! Wow, nisam znao da su mehanike ovako dobre, šta ovo zvuci od negde? Oh, I'm lost. Hey, buddy! Da li si ti vidio Mufasu? Možda! Easy. Give. Šta nisi vidio Mufasu? Mislim da moram da ga nađem ovako. Gdje li si sakrio? Jesi vidio Mufasu negde? Dođi kod mene. Nisi ga vidio, a? Nemaš brige, ja sam profesionalni climber, mogu da skočim sa bilo koje grane na... Welp! Ojoj, živ sam! To je samo jedna kost, imamo ih puno. Nije strašno, možemo... Potraga se nastavlja! Profesionalni climber, kažem vam. Samo ćemo odavde... Okej, to je druga kost, ali nemaš brige, imamo ih oko 360 i nešto u našem telu, tako da... Znaš, nije toliko strašno. Mada mislim da su bile dve bitne. Je li ovde? Comforting kid. Comforting? Mufasa! Vidiš da nisam normalan, Mufasa izlazio na tle. Comfort. Ok? Ne, zašto ide na dole? Slušaj me, derište izlazio na tle. Neko mora da vodi ovaj klan, come on. Join your clan in your settlement. Mufasa, blesan, jao ti, sad si blesan, zašto si sakri od mene, pa znaš, da nema se potrebe se kriješ. E sada kako ćemo da se vratimo nazad, jer nemam pojma odakle sam ni communication! Možemo da communication moramo, molim. Okej, Mufasa, neću da te lažem, mislim da imamo veliki problem, nemam pojma gdje smo. I mrak je. I kosti su mi polomljene, ali samo dve! Imamo ih 360 i nešto. Pokušavam još uvijek da skontam... Šta je ovo? To je... biljka? Wow! Wow, imamo biljku! To je čudna... plant. Mufasa, nemaš brige, ima da te vratim nazad u naš tribe. Ima da rastemo, ima da osvojimo ovo. Ima da vidiš. Šta je sad pa ovo? Zvuk? Štilja svinja! O ne, ne želim štilju svinju, beži! Run! Aaaa, ima da vidite mi kroz samo... par hiljada godina, pej sudrvo, kroz samo par hiljada godina ima da se, da evoluiramo, imamo sama da spalimo, ima da vidiš ti priroda jedna. Je li ovo jaje? Zašto imam osjećaj da je ovo jaje od zmije? Je li zmije izležu jaje? New object... Snake eggs, dao sam! Negde pored je ogromna zmije, zmija, pazite što vam, i pojeo sam jaje. Upravo sam pojeo jaje, to je dobro. Šta se resilo? Šta mi je? Je li jaje nije bilo ukusno? Čuo sam nešto. O ne, o ne, to je svinja! Šta je sad dođing? Molim... To nije svinja! To je leopard, tigar, gepard! O, to je samo grebotina, nije strašno. To je samo rana tu pored vrata, oh my god. Mufasa! Jesam živ? O, evo me, evo me! Oh no, trči! Molim... Oh my god, glupi leopard, šta radim ovde? Tako je Mufasa, beži! Ima nade za naše pleme, time da voriš ovo pleme penjice negde! Sve u redu! Sve u redu! Popni se u drvo, ti si monkey, ti znaš da se penjaš u drvo! Nadam se da prehistorijski leopardi ne znaju da se penju! Trebalo bi da smo ovde na sigurnom, valjda. Šta? To je snake!
samo kuću da idem kući da spavam. Ne, come on, svinja, ozbiljno! Oh! Oh, priroda se ne šali. Priroda se ne šali. Oh my god, hide. Hide, samo hide. Samo hide. Sedi tu, nema straha u povlačenju. Oh my god, ova igrica je luda! Sve želi da me ubije! Bike, trave ili... Okej, vratit ću pozadnje. Mufasa! Stiže Mufasa, nemaš brige! Rescue mission is on the way! Ti moraš da budeš spašen, ti si srce ovog plemena. I'll save you! Come on, buddy! Nemoj se plaši, to sam samo ja! To je Ujka Iggy, come on, Ujka Iggy je tu! Da li se plaši od Ujka Iggy-a? Ispali vratle! Yes, dođe vamo! Blestane, nemoj ponovno si nas uplašio! Šta se recilo sa prethodnim, a? Je li postao obrok za prirodu? Nemaš brige, još samo par hiljada godina i priroda ima da vidi. Vidite koga sam doveo! To je Mufasa! Oh, wow, to je stvarno bio objektiv, da ga dovedem nazad. Oh, da, to je bio objektiv. Nemaš brige, Mufasa, Ujka Iggy je uvek tu za tebe. Tako si jagli, mali i čupav, dlakav. Imaš puno dlake, znaš. Ko je to? Ko je to, Skipci, to igraš, a? Oh my god, ova igrica stvarno vam ništa ne kaže. Ali je jako zanimljiva. Inače, htio sam ovo da igram u slobodno vreme. Ali rekao, kad već želim da je igram, zašto ne bih stimao, šta je? Oh, wow, wow, glavu gore! Je li ovako izgledala preistorijska svađa ili? Ne znam da li se svađaju ili se vole, nisam siguran. Drugari. I opet je mrak. Je li to onaj... Ja, to je onaj na početku što sam ga bio vidio. Mislim da treba da mu pomognem nekako. Mislim da znam kako. Ova biljka bi trebalo da... Ne lepo jereš. Ova biljka bi trebalo da leči. Ali ja iz nekog razloga uprno je jerem! Uberi prokletu biljku, come on! Treba nam što više u našem plemenu, Mufasa pleme, come on. Mufasa pleme ima da ti pomogne, nemaš brige, stižem sa čarobnom biljkom, I'm coming! Jesi li ovo hteo? Jesi, to si hteo, znao sam! To je čarobna biljka, trebala prvo što ove druge biljke, čovječe, daju ti neke ozbiljne tripove. Female! Ovo ti ima da nam trebaš, definitivno. Poisoning. Oh yeah, to je jedna od onih, yeah! Ja ne želiš mnogo od ove biljke da jereš. Ja, tripovi nisu najbolji. Oh my god, come on. End expedition. Ekspedicija je gotova! Ovamo, svi, dođite ovamo, ti. Ti, dođi da... Te ne pristojno pipnem. Ne znam, drugari. Oh, baby. Šta je ovo? Evolution. U redu. Ovo neuroni! Ovako bivamo pametni! Samo što, ako kliknem ovde... A, ovako se... Perception. The farther... Ovo je jako cool! I nove neurone stvaramo! Ovo je tako epic! Imamo i motor skill! I samo da nabavimo Harley Davidson, drugari, i spremni smo! To je bilo očajno. Okej, kapiram, jedan neuron... Otvara više... Kinesik. Communication! Uga buga! Uga čaka! To je za sada sve što znamo od communication. Vidjet ćemo šta će sljedeći level da nam otvori. I to je to, zar ne? A sada gdje je ona opcija? Mate! Mate! Jel se mateujemo? Oh, baby! Oh, da, vreme ide mnogo brže. Saving! Molim, toliko samo! Jel možeš ponovo? Za svaki slučaj. Ja, ponovo. Ne, dva puta ne možemo da budemo sigurni. Drugari, come on, ponekad mora i više puta da se uradi. Pleme mora da opstane! Hajde ponovo. Ej, nemoj stara da mi odustaješ. Nemoj stara da mi odustaješ, come on! Za pleme moraš da nastaviš, da radiš! Come on, push it! Šta je sad ovo? Kamen. To je kamen. Ovo je životinja, butcher. Ljud sam na životinju iz nekog razloga. Evo ti ovo životinju mrtva koja je već bila mrtva pre nego mene. Fuck, uzmi malo ove bobice. Okej, našao sam novo mesto za naše pleme gde bi trebalo da... Mislim da je to, da možemo ovde da preselimo naše pleme. Jer ima da nam ne stanu resursi tamo. Fuck you, nature!
kažem ti još samo par hiljada godina, fear and dopamine, dopamine is needed to avoid hysteria when in fear, I'm in fear! Ooo, par hiljada godina ima sve ovo da spalimo i da isečemo, ne znam, drugari, nikde idem, ništa radim, ne znam ništa. Pinče na drvo, ne može na drvo, ne može na drvo da ide kamen, slušaj vamo! Moramo da se pomerimo, da nemamo resurs, sve gotovo je, moramo da pomerimo pleme, pratite me! Nemate brige, znam šta radim! Ne znam šta radim, ne znam šta radim. Ne znam gdje sam otišao više, zašto like umjesto mene hora... KMAN! Jesam li zašto je sve ovo crveno? Zašto vidim ove face? Samo znam se malo okej, ovaj lik me ne sluša uopšte, on radi ono što on želi. Ovo ne upravljam ja sa njime sada. Ovo lik rešio da otpali... Ovo je definitivno panic mode. Ja, odi lik. Mojok, ne šalte od mene ni 2%, mislim 5%. Another one bites the dust. Neću da vas slažem. Drugari, Mufasa pleme ne stoji baš najbolje, ali ako smešujete subscribe i ako želite još od ove igrice, znate, recite mi i daću sve od sebe da spasim ovo pleme. Mufasa pleme mora da opstane. Smeštaj sub, come on, I'm out.